ga pakao? Gdje ću da vas kažem? Koga ćeš ti da kažeš? Ajde! Pa ti si za nas peta dimenzija, šest. Sedi ovdje. Sada se razmati da mogu da vas kažem. Lezi ovdje. Neću da vas idem do pola. Pa ti si za mene kisela voda. Nije još vreme! Ako viva! Mineralna voda! Ako viva! Za nas i više nas je ni reality igrač. Nije još vreme za spavanje. Čuvam ga za nominaciju. A ovdje ti, ovo je tvoja vaskrsna učelja. Vaskrsla. Tako je, ti lažni prijatelji nikom kome nisi. Kadušo, mala, mala Kadušo i male jebačice, ko se karaš napolje, ovdje si blindirana. Maš mamice tamo, mamice tamo, da mi se nastaš, aj treba da se karaš sa matorcima, treba da karaš matorci, tamo. Kako nazivamo rukicu? Kako stežeš? Kako stežeš? Kako stežeš? Kako Anđela kaže? Hoćeš malo službicu popiješ? Hoćeš službicu? Je li je bačice s polja? Je li blizirane je bačice? Je li blizirane je bačice? Kako Anđela kaže? Što si nesrećna? Kako Anđela kaže? Što si nezadovoljna? Podložna majko? Što si lažna majko nesrećna? Što nemaš dete? Što nisi ispunjena na tim poljima? Jer si zato nesrećna? Zato praviš drugima nesreću, je li? A nema, niko neće ti napraviti dete. Jebute matorci. Neće niko ti napraviti dete. Nikada ne gleda, nikada ne gleda kao majku, nikada nećeš biti majka, nikada nećeš biti majka, jer si zla, ti si zla, ti si zla, nećeš biti majka, ti niko neće prihvatiti takvu, takvu nesrećnu i na silu se praviš sresna, ti si nesrećna osoba, ti si nesrećna, neće biti majka, realno, realno, užas, užas, možete se svađati bilo kao, ali ovo je jako ružno, što, što ti mi kažeš šta je, užas, ti si mi kažeš, užas, ne žive samo budala, ti si nesrećna, smese, fek se svima dužiš, dužiš se sa temama, niko te ne voli, nikoga ne voliš i to je tvoja sudbina. Tebe ne volim. Jebi ga. Tebe ne volim, s tobom neću da budem. I niko te ne poštuje. I niko te ne poštuje. Nikome nisi prijatelj. Ja stojim ovdje, ja se ne nosim nikome. Tako je. To ćeš dokažeš na lažu. To ćeš dokažeš. Tako je. Laži svjedoku na sudu. To ćeš dokažeš. Da, jednače, a to kad budeš, šta? Kad budeš podnosila tužbu privatnom sudu. Marš, mama, spavaj! Marš, mama, spavaj! Marš! Podnosila pravu tužbicu. Jeli, kad budeš podnosila tužbicu privatnom sudu. Ide mi odmoriš, beđe da spavaš. Jeli! Moraš da budeš našmijana. Moraš pek! Pola sedam, te spavanje, budalo! Ja poštujem pravila ove kuće! Ti ne! Ti ne poštuješ ništa! Ti si jedna budala! Ali bar nisam kaduša! Ti si jedna budala koja muške gače nosi! Nisi oprala kad četiri mjeseca, to ti nisi, da li ću ja biti majka ili neću, to je moja lična stvar. Šta to tebe boli, kurac, nemoj da se smeješ. Ma što mogu da skaram, bre, budale, jedne. Ja sam da ti treba da prola sa mnom i svađa. Ništa se ne sikiraj, kad mi neko bude napravio dete, tebi ću lično početi da vidim. Neće, sigurno niko ti pravi dete. To je Pink RS. Možda poznaješ kuga do Elite 69. Do Elite 69. Ja volim životinje, kad budeš baba ovde, ima da ustaješ i poznaješ kuga. Ti ne voliš nikoga. Ti ne voliš nikoga i ti znaš da ne voliš nikoga. Ti si jadnica, nesrećnica, budala, žalosna. Zato si tako. Na majku šparavalo, idi spavaj odmori. A što se ti nerviraš? Pa što si me napala? Ko te napala? Pa trk ću da vas karam. Pa te ću svaki dan ću da vas karam, bre. Svaki dan ću verbalno da vas karam. O tome što se ti ne sjeća, pričam o tome. Što se jebeš napojim sa motorcima, a ovdje si blindirana slađa. A jebeš se za malo poklona napolju. Jebeš se za skupocene poklone, ja to tvrdim. Tuži me jebote. Tako je, tako je. Nesrećna materijalista. Nesrećna si. Nesrećna si. Ali nisam nesrećna. Ali nesrećna si. Nesrećna si. Nesrećna si. Neko ko je svaki dan srećan, ne možeš svaki dan da budeš srećan, to je nerealno stanje. To je nerealno, nećeš biti, niko neće tapet dete. Niko neće si hoćete jebu za poklone, druže, jebute za poklone. To ti nećeš biti, majka, nikada ti ne želiš. Ja ti kažem, jebute za poklone. Što ne pričamo o tvojim malo nesrećama? Jebute za poklone, ja nesrećna nisam. Što nisi, ti vrlo dobro si nesrećan. Ja nesrećan nisam. A tebe jebu za poklone. A tebe jebu za poklone. A tebe jebu za poklone. Blindirana si ovdje, a napolju ti jebu za poklone. Napolju rke krke, rke krke, a jebi ga. Što si nesrećna? Što svaki dan predstavljaš kao srećna? Ti vrlo dobro znaš da ti svaki dan lažno si nasmijena. Ti si svaki dan lažno smeješ. Budalo nesrećna, budalo nesrećna. A ja sam ti davno skinula masku pre četiri mjeseca. Opet će da te izda. Kad ćemo da radimo zubiće? Pre četiri mjeseca. Dođi ovamo. Kad ćemo zubiće da radimo? Ajde, mamice, mirna. Jeli truležu, jedan truli. Ajde, mamice, ajde, mamice. Ajde, mamice. Kad ćemo zubiće da radimo? Sako i kasnije se vidimo. Ajde, marš.
Kad? Ajde, blindirana. Kad? Blindirana je bačice. Ajde, blindirana je bačice. Ajde. Kada ćeš da opereš malo ga jebomicu? Imaš li što još da kažeš osim jebu me matorci? Ajde, ponovno te jebu. Jebu te za poklone. Pa ti mene jebeš i nikad nećeš. Prodala si telo za poklone. Nikad nećeš moći. Prodala si telo za poklone. Jadaro. Blindirana je bačice. Ajde. Uši kurac. Tišina, tišina bre. Bednica, isfrustrirana, žalostnica, operi se, tišina, operi se, okupaj se. Jebeš se napolje za poklone s matorcima, a ovdje si blindirana. Jebaću te usta, ja lična ili neko drugi. Prijatelj si samo ovim kamerama, čao. Jel ti jasno? Pa što ne dođeš da kad si počela svađu? Maši kameri, maši kameri, kako? Dođi drkačice, dođi da te ja mogu. Kako, maši kameri, ajde. Dođi da te drkam, bedo, dođi, dođi. Okupaj se, žalosti se. Ima da vas karam, bre. Okupaj se. Svaki dan ću da vas karam. Okupaj se. Dođi. Dođi mene, nasilnice, da ma pretiraš. Operi haljine. Dođi. Operi haljine, budalo. Pa ja mogu s tobom do sutra. Pa ja s tobom do sutra mogu. Operi haljine. I napadajte moju djevojku, bre. Ajde, tuži malo. Tuži malo Anđelu i Anđeline roditelje. Ajde, tuži. Ajde, tuži malo. Kako ćeš da tužiš? Jeli, čime? Kojim argumentima? Što me napadaš? Ćao, lažna majka zbaravalo. Što me napadaš, bednice? Ćao. Što me maltretiraš? Šajem puno pozdrava. Što si me napala? Što hoćeš da me karaš? Puno ljubavi šajem, ajde. Pa ne sviđaš mi se. Ajde, dosta. Ne sviđaš mi se. Nemaš ni para, niti mi se sviđaš. Dosta. Koji ćeš mi ti kurac u životu? Ko baba neka na drugu. Koji ćeš mi kao u životu, bedo? Jeli, bednice? Smrduljo, operi posteljinu, smrduljo! Beda na bedu! Operi posteljinu, smrduljo! Izgubit ćeš glas, budalo! Smrduljo, operi posteljinu! Operi posteljinu, smrdo! Jebe se za poklone, skupocene! Dođi da vidim to blindirana! Čekaj da ovako izađu! Budalo, ne nosiš gaće! Dođi da me karaš, ajmo karanje, dođi da me karaš malo. Jebu te po hotelima, po hotelima te jebu. Ja kad jebem, jebem kod sebe. Jebem kod sebe, idem na adrese. A tebe jebu, plaćaju hotelske sobe. Ajde, nasilice. I zato si nesrećna što me opljunulo. Tako je, ajde, nasilice, što si mi prišla sad da me nasilice. Jebu te po hotelima, po hotelskim sobama. Jeli kravo, jedna raspala srdiva. Koliko košta tvoja sramota? Blindirana, jeli, tako je, tako se naguzi, tako. Možeš da mi pušiš kurac samo, a i njima napolju. Koliko voliš, od koliko do koliko godina? Koliko voliš? Znaš kako ćeš da dudlaš? Pričina nije bitna. Znaš kako ćeš da dudlaš? E, takve pričine, pričina nije bitna. Znaš kako dudlaš kurac? Kako će te karali matorci napolju, a? Evo ja ti obećavam. E, a kad karaš, a kad te karaju, date kad te karaju kažu, to blinda, to ne mogu da prođem, to blinda. Tako je, osjećam miris zatvora, tako ću da te... Osjećam miris, osjećam miris matoraca, osjećam. Osjećam miris zatvora. Osjećam probijanje blinde. Osjećam probušenu blindu. Osjećaš li miris zatvora? Blinda ti je bušna. Dođi da te karam ja. Koga ćeš da karaš? Pa što si pobjegla? Ja ću tebe da karam, bolestnice jedna. Kučko, što nikom nisi prijatelj ovdje. Marš bre, smeće malo. Što si pobjegla, kujo? Smeće malo, peri haljine, budalo jedna. Svaka ti je flekala. Jeli, jeli. Operi haljine pre što daješ ljudima. Dođi kod mene, da se mene bojiš. Jeli, kad si umela da me napadneš, dođi malo da pričamo. Kako Zora, kako Zora okrene reži? Dođi malo da pričamo, lepotice. Kako Zora? Dođi da kažeš mi nešto. Kako Zora? Blip, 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 blinda. Nisi lepo rekla. Kako se nasilno ponašaš? Kako stežeš rukice? Kako stežeš rukice, Anđeli? Di, Džej, Zora, blinda, blip, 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 blinda. Ajde, nasilnice, dođi. Dođi, nasilnice. Reviz, blinda. Kako stežeš rukice? Kako stežeš ruke? Kako ruke stežeš, Anđeli Špakici? Kako Špakici stežeš ruke? Kako ćeš mamu da joj tužiš? Jeli, hoćemo o tome da pričamo? Nije smiješno, mi ti imam pravo smijeva. Jeli, kučko, dođi kučkice. Imam pravo smijeva. Dođi kučkice. Imam pravo. Ajde, reci kako će da tužiš porodicu Šparavala.